Nismo mi ovdje, kad bismo skupljali političke poene na ovome što se desilo. Mi smo samo upozoravali na vreme da ovako nešto može da se desi. Ne želim više da vam oduzimam vreme. Mi smo već dovoljno ranije upozoravali da će se ovakve stvari moguće desiti. Niti mi tražimo smenu direktora, i to sam rekao, zato što se vidi odlično na snimku kako je to sve organizovano. Znači, tražili smo da se samo lokalna samouprava, policijska stanica u Aranđelovcu malo više sarađuju da bi nešto izašlo i tu da se napravi neki rezultat. Sa druge strane, gospodine poslaniče, ta priča o podizanju Aranđelovačke stanice na nivo stanice prvog reda traje već 5 godina. Ja sam malo upućen u to, ili ja sam nekada gore radio, pa sam malo upućen u to pitanje bezbednosti te policijske stanice i kako radi i funkcioniše ta policijska stanica. Tako da ne stoji to da je 2 godine, nego već 5 godina. Pa dobro, vi možda radite 2 godine, ali za te 2 godine niste mogli da obezbedite 2 školska policajca, a možete da obezbedite 10 ljudi koji će cepaju plakate Vladana Glišića. Znači, dajte, molim vas, uozbiljite se, malo, ovo neću više da pričam, znači, ovo nije tema na kojoj treba se stiču političke poene. Mi smo samo upozoravali na vreme da ovakve stvari mogu da se dese i zato smo izašli ovde danas da ovo pričamo. Žalosno što se desi. Zahvaljujem, odborniče. Ako nema više